Kako si čuvao Bill Clintona i kako je uopšte došlo do saradnje? Ja rekao, nažalost, moraš da se vežeš jer ja sam odgovor za vašu bezbednost. Prvo, vi ste bivši predsednik jedne velike države, tako da morate da se vežeš. Ne moramo ovo. On je rekao, onda ne idemo nigde. I onda je došlo do tog famous pitanja kad me je pitao odakle si. Ne, odakle je taj akcenat? I onda se on nabio onako između vozača i mene i ovako me pitao kao ja ću se vežem ako mi kažeš odakle si. I onda je meni samo krenulo. Samo sam ga pogledao i I'm from Serbia, Belgrade. On je naš najpoznatiji telohranitelj. Mnogi kažu i zvezdaš koji čuva zvezde. Čuvao je neke od najpopularnijih imena, od Madone, Jennifer Lopez, do futbolera Arsenala, Bill Clintona i princa Harija. Njegova priča je, pa slobodno mogu da kažem, nerealna i baš zbog toga. Uskoro će krenuti da se snima film baš o njegovom životu, a mi ćemo danas saznati i samo neke detalje njegovog uzbudljivog puta do uspeha. Moj današnji gost je Goran Dželatović, poznatiji kao Ajkula, a ovo je njegova realna priča. Gorane, zdravo i dobrodošao u Realnu priču. Hvala na pozivu. Kako si danas? Odlično. Odlično? Da. Nisi mi nešto reći za sam početak? Pa nismo ni počeli. Dobro, uglavnom ljudi se razvijaju, skoro dobro sam, pa može bolje, pa može ovako. Ne, ja sam uvek dobar. Dobro, šta ti radio pre nego što si došao ovde kod nas? Obišao svoju majku, odneo je cveće, mandarine, posedeo malo sa njom, ispričali se i onda kad me izbacila došao k tebe. Dobro, ja te neću izbaciti. Pa ne, jasno, vidjet ćemo do kraja emisije. Tek smo počeli. Da, s obzirom da je ovo realna priča, dobro, znaš i sam, koliko zapravo može da bude realan čovek, tačnije ti kao čovek koji, slobodno mogu da kažem, ima jedan nerealan život. Mnogi kažu da je tvoj život kao na filmu. Šta ti kažeš, ili bi se složio sa mnom? Pa ipak sam realan, nisam nerealan. Sad, ja sam samo prihvatio činjenice koje su me sačekale u inostranstvu da moram da živim takav život. Da, u stvari, krenem nekim putem da bi živeo takav život, a koji je isto realan. Znači, nema nikakve nerealnosti u njemu. E sad, kad smo kod te nerealnosti i realnosti, po tebi se radi film. Ako se ne varam. Da, tako je. Koliko je to onda tek realno? Po čemu se zapravo tvoj život razlikuje od drugih, pa se to sada snima i film? Ne razlikuje se. Ja ne bih rekao da se on razlikuje. Ja sam opet normalan momak koji je iz Beograda rastao ovde, rođen ovde, Beograđanin, Srbin koji je otišao u inostranstvo, sticajem okolnosti. I tako da se to uopšte, nema tu neke razlike. Ako hoćemo baš u čemu se nešto, opet mogu samo da kažem da se razlikuje u tome što ja opet ponosno to kažem i zadovoljen sam time što sam jedini u istoriji Royal Family Engleske da je čuvao nekog od njih. Znači, niko nije to uradio sem mene. Jedan Srbin, Beograđanin čuva princa. Znači, ali eto, desilo se. Znači, sada zapravo uputimo publiku, ti si telohranitelj za sve one koji možda ne znaju. Sad, kako bi ti večeras predstavio sebe našoj publici? Kako bi sebe predstavio? Da. Jedan običan momak iz Beograda, Goran Dželatović. A zašto Ajkula, s obzirom da ti je to nadjeljeno? Zašto Ajkula? Nažalost, na to pitanje ne mogu da ti odgovorim. Ja bi morali da se vratimo u kasne 80-ih. Dobro. Odatle počinja nadimak. A pošto će taj biće jako zanimljiv deo filma, tako da moram da ostavim to, da zagulica malo ove ljude da odu da gledaju film. A čekaj, kako te zovu inostranstvo, ako te ovde zovu Ajkula? A je, teram da je ne Šark, Ajkula, teram tako da me zovu. Baš kažu Ajkula, ne kažu Šark. Ne, teram ih. Stvarno? Da. Koliko im je teško da to izgleda? O, baš me briga.
Pa imam meni kad kaže Gordon, ja se ne odazivam. I on opet, Gordone, Gordone, majstore, ne... I onda me drma, e, Gordone, rekao, my friend, I'm Goran, no Gordon, Gorana. Tako je isto. Kakav šark, lako njemu kaže šark, kaže ajkula. I onda lome jezik, ačgula, ačgula, ja. Tako da... A ovde kako te zovu kad dođeš, kad se radiš? Goran. Goran. Da. Dobre, sad, s obzirom da si, eto, telohranitelj, kao što smo ustanovili, kao što znamo, mnogi kažu da si ti zvezdaš koji čuva zvezde. Dobro. Šta si još pored toga? Pored toga, šta sam? Prvo sam, ja mislim da sam dobar otac, dobar tata. Mogu da kažem, za svoje prijatelje mislim da sam dobar prijatelj, a za one koji mene poznaju, a sude me, za njih sam verovatno loš momak, bad boy. Tako ja razmišljam. Za posao telohranitelja ja bih rekla da je potrebna hrabrost. E, sad što bi ti rekao? Da li si hrabar? Ja bih te pitao šta je za tebe hrabrost. Ti mene sada pitaš. Pa ja bih te pitao, jer znaš kako? A šta je za tebe hrabrost? Sa mene je hrabrost da živim u Londonu i da se predstavljam kao i dalje Srbin iz Beograda. Dobro. Da moj naglasak kad pričam engleski nisam promenio, niti ću ga promeniti. Mogu ja, ja kad se zezam sa svojim drugarima englezima, ja neki put prebacim na engleski akcenat i oni su u šoku. Smešno im je, jer su navikli moj akcenat. I onda neki put namerno i grešim u glagolima. Him, I call him she. Namerno to radim. I oni su navikli na to. I to je Goran za njih. I ovo je tako da ja se... To je meni hrabrost da ja apliciram za, kako da kažemo, tezgu za olimpijadu 2012. I da dobijem najveći ugovor tada na olimpijadi. Ja sam čuvao košarkaški tim i muški i ženski američke selekcije. Dobro, ja bih rekla da si ti hrabar. Pa, meni je to hrabrost. Kako ustanoviš zapravo da si ti za taj posao? Pa nisam ja imao, ja nisam... Nisi imao uopšte neki cilj ili... Ja mogu ti kažem, ja sećam se 80-ih, opet se sad vraćamo kasnih 80-ih. 88, 89, jedan moj drug prijatelj je išao u Pinki, je bio policajac, jedan koji je počeo sa tim kursevima za telohranitelja ovde u Beogradu. I on je otišao na to. Kad sam ja otišao sa njim, on je mene prepoznao jer je putao sa mojom majkom par puta i prepoznao me. I pitao me šta radiš tu. Rekao, ništa, došao mi je prijatelj, došao sam da gledam. Kaže, ne, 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 ajde i ti. Rekao, majstore, nisam platio, niti imam pari, niti me ovo interesuje. Ne, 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 ajde, ajde, kao sad kad si tu, ne, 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 kao. Tako da je on mene bukvalno ubacio, nije ne govorio, nego naterao. E, i onda kroz ceo taj trening meni se to dopalo. A što ti se najviše dopalo u tom poslu? Sigurno rukovanje oružijem i oružje, tako da, to je to. Znači, morao si, verovatno, obuku određenu prođeš. Obuku, da, bila je obuka. Kako izgleda ta obuka uopšte za telohranitelj? Pa to je bilo bacanje po onoj sali i ne znam, i onda je walking drills, hodanje sa svojim principalom ili štićenim licem. Tako da mi je to bilo zanimljivo. Onda kad smo radili ulazak i izlazak iz kola napolju na parkingu, to mi je bilo isto zanimljivo. Pogotovo ako ste u timu od pet, gde ko stane, kako stane, gde gleda, šta radi tim lider, gde ide tim lider. To mi je bilo sve zanimljivo. To pažanje svih mogućih situacija? To je jedan od programa. I šta zapravo treba da ima jedan telohranitelj da bi bio uspešan u svom poslu? Samo da razmišlja tri minuta ispred. Ništa više. Samo? Samo to. Zvuči vrlo jednostavno, rekao bih da nije uopšte. Nije jednostavno, ali treba da se potrudi. I šta bih ti rekao, po čemu se ti onda razlikuješ možda od svih ostalih? Pa znaš kako, ja mogu da kažem, u početku razlikovao sam se zbog mojih tetovaža i mog izgleda kako sam se oblačio. E, kad su tetovaže postale popularne, ja sam počeo da plačem što sam se tetovirao onda. E, tako da imam dva različita perioda. Razlikovao sam se zbog toga, jer sam dolazio u situaciju da su mi ljudi kao davali savete, kao nemoj da se tetoviraš, nemoj da ti se vide tetovaže, nećeš dobiti posao nigde. Plašili su me takim nekim. Međutim, mene je to i više teralo onda.
E sad, da kada govorimo o tome koga si sve ti čuvao, dobro. Ja bih rekla da je spisak podugačak. Dobro. Imamo samo neka od imena, mislim da prosto moramo to da kažemo. Madonna, Prince Harry, 50 Cent, Jennifer Lopez, Bill Clinton, Kylie Minogue, Robin Williams, brojni sportisti, dobro. Tako dalje, tako dalje. Mi ovde kada gledamo, evo, mi iz Beograda, sad svaki dan, da li je to MTV, da li je to YouTube, mi sve to gledamo i nama se to čini toliko nedostižno i to je negde tamo preko, kao da je neki film i kao da tu ne postoji. Pa jasno, ja sam bio mali, tako sam ja isto to doživljavao. I kada doživiš ceo taj svet, je li to zaista tako izgleda? Jeste, to je tako. Kao na filmu. Ta popularnost, taj verovatno film ne može da dočara koliko je to u javnosti, u stvari u životu jako. Tako da film ne može da dostigne taj nivo. To je baš tako, to je baš... Oni fanovi, bacanje pod kola, juranje autograma, to je strašno. Imao sam ja scene gde me jure paparaci po Londonu, ja u džipu, oni svi na skuterima, jurili se, Fast and Furious je malo dete za mene. Kako sam ja vozio onog džipa, samo da bi pobegao od paparacija. Znači, to je tako. Ono što smo mi gledali, što sam ja gledao ko mali na televiziju, u stvari to je to. Kako si pridobio poverenje svih tih javnih ličnosti? Kako sam dobio poverenje? Pa zato što sam se svakom poslu postavio jako profesionalno. Znači, nije bilo ni jednog trenutku nije bilo da smo ja i on prijatelji ili ja i ona prijatelji i drugarstvo. Ne. Ja sam došao ovde da odradim posao i to me jedino zanimalo. I onda su ljudi govorili, ej, zove ovog, ovaj neće ništa traži od tebe, ovaj profesionalno. I naravno, zlatno pravilo je u mom poslu, mi nikada ništa ne pitamo. Mi odgovaramo na pitanje. Ja ako tebe čuvam, ja neću da te pitam, ej, kad ti se završava emisija? Treba da idemo, ne. Do 10 uveče, do 10 uveče. Ja čekam ispred i kada izađeš, idemo, idemo. Tako sam stekao neko poverenje nekim mojim profesionalnim pristupom celom poslu je došlo do toga. I sa kim je možda najizazovnije? Evo, ja sam ovdje samo rekla par nekih imena. Sa kim je najizazovnije raditi? Ko ti je onako možda bio baš zahtevan? Koji je možda... Pa nisam imao tako neke izazove. Svi imaju svoj neki život, svi imaju neku svoju rutinu. Ritual da ja moram da se prilagodim njima. Šta je dobro, ja dobijem pre posla od njegovog agenta, PR-a, dobijem spisak gde, šta, kako. Kao neki vozni red. I onda po tome se ja organizujem, po tome znam gde idemo, koliko ostajemo, otprilike koliko ostajemo. Nijedan ručak nije bio sat vremena. To se desi ili da bude ručak 3-4 sata ili on izađe posle 5 minuta. Nešto mu se nije svidelo, idemo. Tako da uvek sam računao i na takve neke izazove. Znači, može se naljuti na nekoga, možda. Znači, moram da budem spreman non stop. Ja isto kažem, ja kad dobijem profil koga čuvam, ja gledam, da li puši, koje cigare puši, da li ima glavobolju. I onda šta, kupim, šta puši? Aha, puši Malboro, kupim jednu paklicu Malbora, stavim u džep. Aha, ima glavobolje, kupim nu Rofen, stavim u džep. Ja neću ono u sred vožem i kaže, boli me glava, ajmo u apoteku. Majstore, evo ti tableta. Znači ti se raspitaš skroz... Tako je, doslovce. I eto, šta Madoni treba? Džim, najbliži džim. Dobro. Da ima akses 24 sata. Da je park u blizu, pošto voli da trči noću. To su glavni... Kao zahtevi? Zahtevi. Pa nisu zahtevi, ona to voli. Mislim, volela je tada, kad sam ja nju čuo. A pre koliko godine to je bilo? Pa to je bilo četvrta, peta, šest. Kaj zapravo u jeku njene popularnosti? Tako je, da. E sad, na što je uvek meni interesovalo? Da li telohranitelj ima radno vreme? Evo sad si mi rekao, ne. Jennifer Lopez ustane u 2 ujutru i hoće, recimo, po te cigarete. I šta, ti ideš sa njom?
Pa prvo, Jennifer Lopez ne puši, tako da neću da me zove. Neću me zvati po cigare. Ali recimo da ustane u dva ujutru i da hoće da ide negde, ja moram da sam spreman manje od 15 minuta da sam tu. Zato mi uvek kad, iako ja živim u Londonu, oni dođu u London, ja gledam da budem blizu njenog hotela. Ili uzmem sobu u hotelu, ne na istom spratu, ali sam tu da mogu brzo da reagujem. Znači, sve mora da bude... E, i onda dolazi do toga. Znači, principal, to je osoba koju ja čuvam i zovemo principal, a klijent je onaj ko plaća. Znači, principal uvek je zadovoljen ako ja reagujem brzo, ako on ne čeka, ako je on zadovoljen sa mnom, ako ja kažem, ako boli ga glava, treba vam do apoteke, evo tableta. Znači, tu ja skupljam poene. A si se nekada plašio za nečiji život ili za svoj? Ne, nisam. Nisam dolazio tu baš zbog toga što sam ti rekao, zato što razmišljaš unapred i onda izbegneš takve situacije. E sad, da li je istina da si zbog Jay-Z i Beyoncé zatvorio radnju da bi oni mogli na miru da šopinguju? Pa nisam ja... Tako su preneli mediji. Pa nisam ja bukvalno zatvorio radnju. Ne. Istina je ovako da... Oni su, tada je bio jako popularan na Wireless Festivalu u Hyde Parku. O2 Wireless Festival. To je išlo tri nedelje, išlo je u julu. I Jay-Z je gostovao tada i naravno došao je sa Beyoncé. I mislim, pre njihovo gostovanje išli su po gradu, išli su u shopping. E sada... On ne voli mnogo da se šeta, možda ko svaki muškarac ne voli da ide u kupovinu sa njom. A ja baš volim to. Ja baš volim. Tako da, slušao sam, PR-a je pokušavao da organizuje neku kao privatnu kupovinu, ovo oni, i ona je baš htela da ide u Louis Vuitton. I PR je pozvao, mučio se, stvarno mi je bio žao devojke, da sam... Kažem, opet kršim taj neki protokol, jer ne smem da se uplićem. To je njen posao, nemam ja ništa s tim. Ali koliko mi je bio žao, ja, pošto je bila onaj kombi, pa su oni sedeli pozadi, ona je sedela ovde iza mene, ja je onako tiho kažem, možda ja mogu da ti pomogam. I ona se onako nabije između mene, kako? Pa rekao, znam ja neke ljude u Louis Vuittonu, ali Bond Street, mi smo bili na Knightsbridge-u kod Harrodsa, rekao, ali Bond Street, moramo se vratimo u West End. Pa, kao, možeš, ali možeš, pa rekao, malo mi je glupo da koristim telefon, jer to, kao, slobodno nazovi. I rekao, neka, pustit ću poruku, ja pustim poruku mojoj vezi u Louis Vuittonu. Sva sreća je što je to bilo već kraj radnog vremena. Možda nekih sat i po pred kraj radnog vremena, i on meni odgovara, kaže, može slobodno ih dovedi, ne možemo da izbacimo... ljude koji su u prodavnici, ali vi kad uđete možemo da zatvorimo i da ne puštamo više kupce da ulaze, ali ovi koji su unutra, oni mogu da izađu i mi samo zatvorim vrat. I ja i to prenesem, ona prenese njima, super. I tako kad smo mi otišli na Bond Street, tako se i desilo. Mi smo ušli, oni su zaključali vrata. Oni koji su bili u prodavnici i dalje su kupovali. Malo je njih provalilo ko je u prodavnici. Kako to? Pa, ne eksponiraju se oni mnogo. I nemaju... Čim se promeni ta neka putanja, ti fanovi koji prate, oni očekuju njih sada da se pojave u Haracu i oni su spremni tu. E sada, između hotela do Haraca, oni su odlučili, ne, Rickverc, idemo nazad. I onda oni... izbegnu tu tako. Tako da nije bila velika fama. Bilo je kad smo izlazili, a onda je bilo, ispred je bio haos. Od fanova, od paparacija, to se šljocalo, razbijalo se. Svako će te pitati kakva je Beyoncé, kakva je Madonna, kakva je Naomi Campbell, znam da si i nju čuvao. U kom smislu? U svakom smislu. Ja verujem da su to normalne osobe kao i mi, samo što mi popuno drugačiju sliku imamo o njih. A jesu normalne osobe. Malo je Naomi, Naomi je prgava, zato je Naomi Naomi, dobro. Zato je Naomi. Ja sam malo je falio da budem uhapšen zbog njena Hitrovu, ali opet
Kako to misliš? Nešto, ona izgubili su i torbu. I ona se svađala sa onim radnicima na aerodromu i jedna od njih je stavila ruku na nju, gde je ova flipnula. Skroz. I onda sam ja stao između njih. Naravno, da zaštitim svog principala. Ali sam ja samo prokušao da smirim jednu i drugu stranu, da ne dođu do svađe. Međutim, Naomi je tela da se bije, da... I onda je došla tu policija i onda je tu nastao haos. I nekako smo mi izašli, našli torbu i... Tako da svi oni imaju različiti karakter. Ali svi su jako dobre osobe. To si jednom već pričao i znam tu priču jer sam čula kod mojih kolega kad si bio, ali mislim da je jako interesantno i voljela bih da ponoviš i ovde. Kako si čuvao Bill Clintona i kako je uopšte došlo do saradnje? I kako si ti zapravo možda i odbrusio Bill Clintonu da se on začutao, zavezao i nastavio dalje? Tu zaslugu što sam ja njega čuvao, to on mora da kaže hvala i da zapali sveću našem velikom bati Živojinoviću. Jer da ja nisam upio savete i držao se saveta od bate, ja ga sigurno ne bi čuo. Znači, odbio bi ko u tom trenutku što mi je došlo odmano u glavu, neću da ga radim. Međutim, družići se sa Batom, slušajući Batu, meni je Bat uvek davao savete i jedan od saveta, nije savet, ali njegova priča, on nikada nije odbio ni jednu ulogu u filmu. Makar ta uloga bila 30 sekundi. Da, znam. I onda, pošto sam izgubio oca jako rano, nisam video Batu ko mog drugog oca, ali nisam teo da ga razočaram, jer opet se postavio tako nekako prema meni. Onda nisam teo da ga razočaram i onda sam došao na takvu neku ideju da opravdam sebe pred Batom. Ja sam lupio neku cifru i poslao im, rekao sam ima da mi kaže ovo je lud. I neće prihvatiti. Ma kaću ovde da prihvatimo, možemo kupiti... Armiju možemo da organizujemo, a ne njega je. Međutim, ja dobijam, ta su bile 2006. Ta su bile popularne faks mašine. Meni se vraća faks, pošalji nam onaj... Fakturu. Da, fakturu, bank account i sve to. I ja u šoku rekao, da li je moguće? Jer nisam teo da ga radim, da budem sa njim. Međutim, eto, sticam okolnosti. Oni su prihvatili moju cifru i nisam imao gde. I onda prvi taj susret? Prvi susret... Jako, opet kažem, neću da budem loš prema bilo ikome. Prvi susret nije mi rekao ni dobroveče. Znači, izlaska iz hotela do kola, ja sam se predstavio, dobroveče, ništa. On je bio, dobro, ajde, razumem ga. Imao je promociju knjige, bio je knjige pored mišku, milion papira u rukama, verovatno je čito, verovatno je spremo nešto, tako da me, ja razumijem da me ignorisao možda zbog toga. Međutim, u kolima kad je seo, kad sam vidio da se nije, ja sam ono kao delit šanse da postigneš go, znaš, neočekivani neki go. I onda sam ja sam se vezao, namestio moj onaj mali retrovizor, ovaj vozač je upalio auto, ja pogledam, on i dalje u onom poslu gledam u one papire i ja ovako kažem vozaču, pokažem, rekao, i sada tajac, jer ja kažem, ja ne pitam, mi ne pričamo dok nas neko ne pita. I mi sedimo u kolima možda jedno sigurno 5-6 minuta. I ne krećete? Ne krećemo. I onda on samo digao glavu i kao, u čemu je problem? I... Sad moram da mu odgovorim u čemu je problem. Ja kažem, please, can you put the seats belt? Molim vas, da li možete se vežete? I on kao, ne moram ja kao. E, kad mi je to rekao, majstore, sad si se našao. Sad si moj. Sad si na Marakani. Sad igraš kako. Sad ti ja sudim. I onda je bilo, kad rekao, nažalost, moraš da se vežeš, jer ja sam odgovor za vašu bezbednost. Prvo, vi ste bivši predsednik jedne velike države, tako da morate da sve... Ne, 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 ne moram ovo. On je rekao, onda ne idemo nigde.
I onda on meni rekao u jednom trenutku, pa ja kasnim, rekao, izvinite, ja sam došao na vreme. Vi ako kasnite, kasnite zbog sebe, ne, ja sam i dalje u kolima, ja sam došao po vas, tačno na vreme. I tu je malo bilo, hoću, neću, povuci, potegni. I onda je došlo do tog famous pitanja kad me je pitao odakle si. Ne, odakle je taj akcenat? To se vraćamo sad na onu hrabrost. Znači, ja sam mogao da zvučim... Da kažeš bilo šta. Da zvučim ko Englez ili da kažem da sam, ne znam, bilo šta sam mogao da kažem. Ja sam opet bio diplomata i rekao sam, nije ni vreme ni mesto za takva pitanja. Molim vas, svežite se. I on je opet ponovio. Ne, ne, hoću da znam odakle si. A ja mu opet odgovaram lepo, diplomatski, nije ni vreme ni mesto. Što se prevežete, krećemo, idemo u hotel, završavate posao, ja vas vraćam. Ne, kao dakle si, ma reko, to ti neću reći. I onda je onako kako je došlo do te neke, neću kažem rasprave, ali... Nesuglasice? Nesuglasice, prebacivanje loptice ko u tenisu i onda se on nabio onako između vozača i mene i ovako me pitao kao, ja ću se vežem ako mi kažeš odakle si. I onda je meni samo krenulo. Samo sam ga pogledao i I'm from Serbia, Belgrade. On se tako zalepio pozadi, uzeo onaj seat belt, vezu se i ono kao, možemo krenemo? Rekao, ajde, idemo. I to je bio šahmat? Pa to je bio šahmat. Jesi bio ponosan na sebe u tom trenutku? Mnogo. Osjećao sam se da mi niko ne može ništa u tom trenutku. Tako sam se osjećao. Adrenalin takav da sam ja doživio, da sam bio ponosan na sebe, ponosan na moj grad, ponosan na svoju zemlju. Ne verujem da ću opet uspeti u tom. Ni film mi neće doneti tako nešto ko što mi donao taj trenutak. I'm from Serbia, Belgrade. Sušta suprotnost od ove priče jeste tvoje iskustvo sa kraljevskom porodicom, tačnije sa... Da, princ Harry. Tako je. I to je jedna sjajna isto priča. I kako sam shvatila da princ Harry, mislim, i kako negde svi načelno i gotivimo, volimo, kako kažu mladi, zna dosta toga o nama. Pa zna dosta toga, ali ne samo o nama. Ja mislim da je on jako obrazovan, da zna mnogo generalno. Pa onda i o nama. Pa onda i o nama, naravno. Da. Ali ja sam se iznenadio da je povezao moje dve tetovaže sa zvezdinom podbodom u Bariju. I onda je povezao, zato si tetovirao Svetog Nikole. Ko ne, majstore, meni je slava. I onda mi rekao, da, vi Srbi imate to i to. Ja gledam, rekao... Znači, vi ste već i pričali. Ti si već imao s njim neki odnos ili... Ja sam... Naš odnos je bio jako smešan. Mislim, komedija. Ja sam radio za jednog gospodina, Mark Fullera, to je ikona noćnog kluba u Londonu, koji je radio te festivale. Bila je, kažem, opet komična scena. Mi smo se, sad ajde, nije lepo da kažem kako smo zvali ja i on u tom nekom periodu našeg života. Tako da ja sam bio u kancelariji, brojali smo novac koji smo doneli sa barova, ovi moji momci doneli i sad tu je bila ekipa koja je njegova, koja je radila financije. I sećam se da sam uzao hamburger da jedem i na radiju meni dođe, zove me Mark i pita me gde si. Ja kažem u kancelariji, upravo smo počistili barove, brojimo sad, broje ovi tvoji. I on me pita, kaže, jel bih hteo da čuvaš, jel bih hteo da se prošetaš sa princ Harijem? I ja mu odgovaram, mislim da me zeze, jer mi smo se non-stop zezali. Ja krenem po njega i on mene pita, opet, taj naziv, nazove me... Nadimak? Da bude bip, i ja mu odgovaram, bip, 2 minutes. Iako sam 20 minuta od njega. I sve je bilo 2 minutes, da. I bilo je 2 minutes, to nam je bila uzrečica i Frin, kad me pita, pošto on navija za Chelsea, ja za Arsenal, ali kad me pita, šta će bude, koji je rezultat, ja kažem Frin il from Srbija. Znači, to su nam bile Frin il from Srbija i 2 minutes, sve to. I on mene pita, kao bih hteo da se prošetam sa Harijem, i ja njemu... Sva šta kažeš? Ma, sa ovim... Mislim da te on zezad, da ja sam mu svašta rekao. Opušteno, onako.
I on opet mene pita. I opet dolazi, sve to na radio. Na Motorola. Ja mu opet odgovaram. Rekao, dobro, čovječe, pusti me da radim, zato me plavim, nemoj zajebaš. Rekao, imam dosta. Rekao, sad ide druga tura da čistimo. I prođe nekih, pa jedno, nije ni 10 minuta prošlo, manje. Čujem ja sada Marka iza mene. Opet tim nadimkom mi se obraća. I ja se onako, i opet, ja se okrećem i onako sa hamburgerom, ono, polu griz, gledam u Marka, gledam u princa, gledam u Marka, ne mogu da verujem. Znači, princ Harry je bio sa njim? On je svo vreme bio, on je čuo... Kako ste se vas dvojica? Ako smo se ja i on lepo ispričali. Srpski, dobro. Da, i ja onako gledam i sad ono, u šoku sam bio, šta sad radim? Znači, ono, baš... Neprijatna situacija. Ma, nemam kud. I on se smeje. Sve mi kad se on smeje, znači, verovatno i ovaj to shvatio ko šalu, da. Ja kažem, reci, Marko, on opet me pitao ono što me pitao pre 10 minut. Ja kao, pa da, naravno, znaš, ja sada totalno menjam temu. Rekao, da, sad sam ja super. Ti je tebe pitao da ti čuvaš princa Harry? Da, da idem s njim po parku, da. I sada malo mi je bilo ono kao, pa dobro, nije došao on sam. I onda princ meni kaže, da, ali kaže, vidi ove moje, kaže, ko Matrixuje. I onda ja pogledam iza njega, oni su svi imali bele košulje, crne kravate i svi su imali istu frizuru. I da, kratke majice, one košulje s kratkim rukavima, pošto je bilo leto. I stvarno su svi izgledali isto. Kaže, gde ću ja šetat s njima u parku ovako? Ono, Hyde Park, rock and roll, ludilo. I ja kažem, dobro, a ja u Bermudama, kratka majica, tetovira masa do onog bubu hamburgera, prljave, to je bilo... Ja se sećam, mi smo dolazili u taj Hyde Park u 9 ujutro, je bilo negde 4-5 popodne. Znači, sačuvaj Bože kakav sam bio. Međutim, ja pitam, odmah sam pitao princa za protokol, pitao sam ga ko sme, ko ne sme da vam priđe. On je rekao, deca, nema problema, za ostalo ti odluči. Rekao, kako ja da odlučim? Kaže, ti odluči. Ko može, ko ne može, kao i captuju. Ali za decu, kako oca, ako hoće deca da se slikaju, kao to nema problema. I tako je bilo. Tako je bilo. I šta je možda najluđe što su ti tražila jedna ličnost? Znaš da često oni, koliko sam bar ja nekako ispratila, često bi volili da žive neki normalniji život i da se ne zna ni ko su, ni gde su. Bilo je toga. Bilo je toga. I šta su ti tražili? Da se, ne znam, maskiraju nekog drugog? Bilo je toga. Recimo, malo njih zna da je Naomi imala dvojnika. Stvarno? Imala je devojka koja isto liči kao ona. Ista. I šta tačno ta devojka radi? Koja je njena funkcija? Kad Naomi ode, ona ima i da spisak, ona ode u sobu, ova izađe u šopingu umesto njih. Stvarno. I da sam svi misle da je Naomi otišla u sobu, ova otišla u šoping. Tako je. Stvarno. Je bilo još takve histične situacije da neko hteo da bude nevidljiv, uslovno rečeno, i da bude... Pa Madonna kad je trčala po Hyde Parku, ona je volila da stavi kačket, šuškavac. Ja sam imao tada Rottweilera, Maximus je zvao. Kaže, ne moraš ti, ali može Maximus sa mnom. Maximus, ajde na trčanje. I krene samo pas. Da. I taj pas je dresiran da zaštiti nekoga ili kako? Rottweiler, kako može da dresirate Rottweilera? Znači, on bude maca. Jasno mi. I da ga dresirate ko mac, opet će da zbrani. Tako je. Tako da... E sad, moramo da te pitam, u svetu je, kod nas je često šuškalo, po znacima navoda, da telohranitelji završe sa nekom javnom ličnošću, znači čak imamo i film Whitney Houston telohranitelj. Da li se tebi nekad javna ličnost nekad dopala? Pa možda mi se dopala, ali da je nešto bilo, ja ne bi sedeo sad ovde s vama. Nego bi bio negde. Pa, ko zna gde bi bio i ko zna kad bi se meni karijera završila. Aha. Znači, postoje da imaš neke simpatije, verovatno, prema nekome, ali da tu držiš poslovnu distancu. Tako je. Ja sam uvek gledao svoj posao da ispoštujem profesionalno. Znači, nije bilo, koliko god da ona meni da se nabacuje, koliko god da se ona meni svidela, ja sam uvek držao tu neku profi odnos sa celom njenom ekipom, sa celim njenim anturažom. A kako si uspeo uopšte to? Pa, red radi disciplina. To misliš taj srpski mentalitet, da ti nešto odlučiš i kao... Možda je se...
tako sam vaspitan, to sam... Tako me otac isto vaspitao da ako hoćeš nešto u životu, moraš da budeš, da znaš šta hoćeš i da ideš ka tome. A sa kimi si možda ostao baš dobar, kao da ti je ostao prijatelj? Pa je, sa mnogo njih. Sa futbalerima, Claudio Makalele, s kim sam počeo, dan danas se vidim sa njim, izlazimo na nađemo se tako na večer, on povede svoju suprugu, nađemo se u Monaku, sa Galasom koji živi sad u Monaku, sa William Galasom, sa Giroudom koji igra sad u Milanu, Simon Webb, grupa Blue. Sad ne bih smeo da nabrajam glumci jer će oni biti u filmu. Aha, dobro, okej, to čuvamo za to. I koga, recimo sad, ko bi ti bio baš izazov da te zove? Sad? Da te zove. Ili imaš nešto ko, baš bi volao da radim? Sada ne. Sad ne. Sve si prošao da ti misliš da nije... Sada ne. Mislim da sam, malo pre si rekla, veliki je spisak. Nemam više koga tu da dodam. Stvarno nemam. Stvarno ne. Što je baš interesantno. Pa, prošao sam sve to. Ne mogu... Ne znam, sad... Možda kad bi mi neko rekao od njih, idemo na mesec, ajde, na mesec nisam bio. Jer ovo sam sve prošao, a meni je glupo da se vraćam unazad. Ja gledam sad s ovim filmom da ostavim još nešto, pošto sam nešto još uradio pre ovog filma, što je izazvalo jako lepu... mediju u samoj Engleskoj i u Kini, gde je to urađeno. Jako sam ponosan time. I teo sam da ćerka bude ponosna jednog dana na svog oca i to sam zato i uradio. I sad ovim filmom gledam kao... Čekaj, bih volio da se vratimo na to. Pričaš o... To je tema da si donirao sredstva za izgradnju... Da, to je školu koju sam sagradio. To je u Kini, jedno selo pored Guangzhoua. Taj projekat sam počeo da radim 2013. Niko nije znao za to. To je bilo onda ignorito. Nikom ništa nisam rekao. I onda iz vreda neba, ja u Kini, u Guangzhou, otvoram školu. Svi su bili u šoku. Oni su hteli da ja renoviram školu. Međutim, ja sam rekao, ne, ostavite tu školu kako jeste, ja ću dignem novu školu. I onda sam digao novu školu, ogradio lepo školu, betonirao ispred, napravio košarkaške terene, betonirao lepo za parking, da imaju za učitelje. Iza je ostalo mnogo mesta za jedan fudbalski teren. I onda kad sam ja bio baš u Kini, stigla je trava u kockama, gde sam ja bukvalno slago tu travu. I u Kini je jako poznato u takvim nekim delima da se kupi drvo. A to je kao drvo kao u nekom bratskom simbolu, u nekoj vezi, friendship. Kao neka neraskidiva onda veza između vas. Tako, takav neki faza. I onda sam jako isto kupio neko veliko drvo, oni su bili svi, koje je posađeno u školi. Naravno, drvo je dobilo ime po mom bivšem keru Maximus. Tako da, ja nisam znao da to snima njihova televizija. Mislim, imamo pojma. Znači, sve se to završilo i da, dobila jedna dobra scena gde sam ja stvarno bio taknut. Rekli su mi, ali može da staneš ovde, sad će dođe par njih da se pozdravi s ovom, da ti se zahvali. I kažemo, ajde, nikakav problem. I onda kad su krenuli da dolaze, znači to je celo selo došlo. Da se pozdravi sa tobom. I da mi kaže hvala. Ali kad kažem selo, to nisu deca, to su stariji ljudi. Bake i deke, muževi sa ženama koje nose bebu ili pozadje ili na... Ja sam bio u šoku, ja imam taj snimak. Meni je to bilo nešto, wow. Koliko emotivno to bilo za tebe? Jako, ja nisam to očekio. Ja sam očekio da hoće... Par njih, 5-6, hvala ti, ajde pali ti ćelavi sada i to je to. Međutim, to je celo selo. Ja to prijateljima kad pokazujem, reko vidi ova, reko vidi da je kraj. Ono koliko zmija. Ja reko da, jel ovo je moguće. I onda opet ja nisam shvatio koliko je to veliko bilo. Ja odlazim u Hong Kong.
I sećam se, idem u W hotel da se bukiram. I dolazim na recepciju, oni svi ovako stali mirno. I gledaju mene. Ja gledam, sećam se, pogledao sam se, da li sam umazan nešto, da li sam se... Vidim se, okej sam, čist sam, rekao. Rekao, is everything okay? Kao, da, kao, Mr. Dzelatovic. Rekao, otko ti znaš da sam ja Mr. Dzelatovic? Kako ti to znaš? Pa, Mr. Dzelatovic, you three days on national TV? Šta bre? Kao, pa tri dana ste na nacionalnoj televiziji. Ko bre? Kao, pa ti budalo jedan. De bre? Kaže, ajde u ofis da ti pokažem. I on, vodemo na onaj njihov kompjuter i on nađe, vrati, kaže, evo ti. Rekao, mogu ja ovo da snimim? Naravno, ja nisam imao pojma da to snima njihova televizija. Da sam ja bio tri dana na televiziji njihovoj. Imaš da neku odgovornost? Nekako meni se čini da si ti osoba koja je čuvala javna ličnost i sada si ti javna ličnost. Nekako je tebe tako... Ne vidim ja sebe kao javna ličnost. Tako ne vidiš. Ma jo, kakvi ja javna ličnost. Kako ja mogu da budem javna ličnost? Pa čim si u mojoj emisiji, znači da jesi. Pa dobro, to zahvaljujući tebi. To je baš čudno. Nekako rekla bi da si skroman. Pa treba biti skroman na životu. Ja tako vidim. Tebi ništa nije wow više? Tebi ništa ne predstavlja neki... Pa nije. Ne znam, ja kažem, ja sam samo prihvatio te neke činjenice koje su me zatekle u inostranstvo da tako moram da živim. Ja sam to prihvatio na najbolji mogući način. I držao se te toga. Malo pre si me pitala da li je dolazilo do tog nekog... da li mi se neko dopao, da se ja nekome dopao. Samim tim da se to desilo, ja ne bi uspeo da završim taj neki moj put, moj poslovni put. Ja kažem, imao sam ja, moji neki dobri prijatelji znaju i dan danas kroz šta ja prolazim. Ovo što oni mene vide nasmejanog stalno, niko se ne pita šta se krije iza tog osmeha. A šta se krije? Svašta. Svašta. Ali opet, to je opet neki... Ne krije se ništa loše što se mene tiče, ali što se posla tiče. Sad ja ne smem to da otkrivam. To su neke privatne stvari koje je moj bio izbor da ja uđem u sve to da bi pomogao toj osobi. Znači, nije meni tamo medijem... Ne sije meni sunce tamo svaki dan. Da se ne lažemo. To što oni vide po ovom mom Instagramu i vidi ga, ovaj se samo smeje, ovo me je sve super. Uvijek je obučen u Louis Vuitton, je li to? A važe, ali niko ne pita kako si mi došao do Louis Vuittona. Nije mene, vidi ga ovaj, dođi vamo, sad ću ti dam ovoma. Znaš, treba zaslužiti to. Ja se sećam istog, kad smo počeli, kad je počela olimpijada, mene, recimo, s njim sam dan danas u odličnim odnosima. On je prvi čovek američkog basketbol tima. Dan danas. Sad mu je bio ne znam koliko godina, poslao sam mu poruku, zahvalio se. Kad je bila olimpijada u Brazilu, pozvao me da idem sa njima. Da li da budem sa Amerikancima? Ne da budem sa našima, nego on me pozvao da budem sa košarkašima. Da budem sa njima. A recimo, naš prvi susret, katastrofala. I nas je ispostavilo da ste... Katastrofala. Prvo je gledao kako da promeni ceo security team. Znači, sve, dlaku jaje to je tražio. Recimo, košarkaši su nam davali posle treninga majice, patike, kačkete. I onda je on video to i onda me je zvao i rekao mi je, kao morate sve da vratite. I mu kažem, kako? Ne razumem. Nismo tražili, oni su nam dali. Rekao, recite njima da traže nazad, mi ćemo da vratimo. U tom trenutku, ali ja kažem, to je Bog scenirao. U tom trenutku prolazi pokojni Kobe Bryant pored mene. I po našem, gde si, PM. Na srpskom ti to kaže? Na čistom srpskom. Ja mu odgovoram, tu si, PM, kaže, wait for me, I have something for you. I odu u sobu. Ja i dalje
sada nastavljam priču sa ovim gospodinom i on i dalje traži ovo da mu se vrate. Da. U tom trenutku dolazi pokojni Kobe Bryant i daje mi košulju sa svečane ceremonije u kojoj on izašao. Ma daj. I on mi daje to i kao, I will see you after the training, you coming with us. Rekao, naravno. I odlazi, ja ovako gledam u njega, rekao, šta ćemo sa svojim? Hoćeš ja sad odem da mu kažem da si mi ti rekao da mu vratim ili da zadržim, da se pravim lud? Kaže, no, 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 keep it, keep it. Nekako sad te slušam, tebe su svi voleli. Mislim... Pa ja sam no, samo bio prirodan, realan. Kao i ova priča? Pa ja sam samo bio realan sa njim. Ne, tu. Ja kažem, meni je najbolje vreme bilo sa njima. Ako me pitaš s kim sam se najbolje proveo, to su košarkaši. To su košarkaši. Pokojni Kobe Bryant nije teo da izađe da popije kafu bez mene. Stvarno? Da. Ali dobro, to je opet, ja verujem, zasluga divca. Jer ja sam čak i Vladu zvao tog dana kad sam upoznao Kobija, stavio, pričali su... Na speakerphone ste svi bili. Pa daj, ovaj psuje, psovo je na našem, neverovatno. Recimo, jako interesantna priča, James LeBron mama je tela da kupi mog jednog iz security-a. To ona priča kad je sedela sa tvojim... Tako je, sedela. Svako jutro. Na doručku. Da, ja nisam mogu da verujem, dok mi James nije to rekao. I nisi prodao svog... Ne, ne. Kolegu? Ne, ne. Rekao iz tvoje spensije. You can have, you don't have that money for you. Za kraj uvijek pričamo kratko o emocijama. I nekako te sad slušam i sad bi se mnogi bi se pitali kako čovek kao ti, tačnije, da li čovek kao ti ima emocije i kako stoji sa tim stvarima. Jer čini mi se da kod nas kada vidimo nekoga koji izgleda opasno, ti malo izgledaš opasno, složit ćeš se sa mnom i te tetovaže i stav koji imaš. Mnogi bi rekli... Sve zapravo, imeć. Tako je. Mnogi bi na prvu loptu odreagovali, to su te predrasude koje mi imamo pa, u našem narodu. 90%. A šta ti kažeš? Pa da greš. A mislim, ne kažem ja ništa. Oni to ukapiraju posle sami. Oni sami, ali onda je, nekima je kasno, nekim nije. Znači ali, emotivan si? Jako. Pa ja ne znam ko nije. Taj ko ti kaže da nije emotivan, muškarac, i da nikad nije plakao, nemoj više nikad da ga zoveš. Dobro si znači, mi rekao. Taj je... Taj ne postoji. A šta te gađa, recimo, evo, prethodnih dana, nedelja, meseci? Ima nešto što, na što si baš osetljiv? Pa... Pošto sam sada malo više u paralelno film i posao, to nedostatak vremena da provodim sa ćerkom. To mi je, jer ona sada raste i sad zadnji put kad sam bio sa njom pre 3-4 nedelje, bilo nam je fantastično. Znači, koliko nima godina sad? 11. Bilo nam je fantastično. Znači, i to mi sada nedostaje. A šta ti ona kaže? Je li ponosna? Pa, to nju moraš da pitaš, ne znam. To nju moraš da pitaš. Ali bilo mi zanimljivo, jer sam, pošto je promenila sada školu, nije ko kod nas, ono, kreneš od prvog pa završiš osmi, tamo se završi četvrti pa ideš u drugu školu, peti, šesti. Jasno. Da, i onda tata se napravio pametan, pošto tata vozi velikog džipa dole u Portugalu, Amerikanca, jednog Suburbana, i onda tata došao u školu, tu novu, stao na sredu. Sa tim džipom. Da, da, sve mame i tati su stajali na ulicu, ja sam namerno prošao i stao na kapiju na sred. I što ti kaješ, tetoviran šorc, majica, naočare i stojim. Neka deca nisu čak teli ni da izađu iz dvorišta. I onda je ona izašla, a, dadi, dadi, mi u kola. I onda me mama njena zamolila, e, ako možeš da ne ideš više kolima ovo. Plašiš decu. Pa reku, čekaj, e, i šta mi je isto drago što tamo gde ona živi, svi je znaju i drago mi je kad ne kažu ona je moja ćerka. Nego kažu to je Lilijanin tata. Biće devojka jednog dana. Tako je.
kroz šta će taj neki momak morati da prođe, pa to je kroz do njega. Koji test pa to je da bi bio njen momak? Pa to je do njega, to on mora da razmisli dobro. Boga mi. Ja opet kažem, ja svoju, naravno, doći će, naravno, morat će doći do tog jednog dana, do tog susreta, ali... Češ biti opasan i tad? Pa, ne znam, vidjet ćemo. Ali mislim da će moja čerka da zna kako da odigra sve to, jer je uči me. Imao sam, ne ove, pre jedno dve godine, nešto, ne mogu se setiti kako je došlo do te teme. Mi smo bili na plaži, ja je kupio sladoled. Mm-hmm. I kažem, rekao, vidi ovo, znaš. I ona gleda sad u meni, kaže, pa tata kao sladoled se topi. Pa rekao, dobro. I on krene da se topi. Rekao, vidiš? Kaže, vidi. A rekao, don't be ice cream. Rekao, don't melt when boys start around you. Don't be melt. Rekao, don't be ice cream. I dan danas ona to, sveći se to. Ovo je dobro sad čak i za mene. I onda sam kraj, uvek pitan goste, šta biste pitali sebe da možete, tačnije da sretneš sad onog Gorana koji je dete? Dobro. Koji ima verovatno neke velike snove, ciljeve. Šta bi mu rekao ili šta bi ga pitao? Da pravi decu na vreme. Što više dece, što to bolje. To je bogatstvo. Nemoj da se zeznaš ko ja. Misliš da si se zeznao? Pa malo sam zakasnio. A šta te čini srećnim sada možda ili... Šta me srećim srećim? Svaki proveden trenutak sa njom, sa ćerkom naravno, jer svaki neproveden trenutak sa njom je izgubljen trenutak, nešto što ne može da se ponovi. I pored toga, prijatelji koji su uspešni, prijatelji koji uspevaju u svom poslu. Znači, ja volim da čujem i onda se hvalim time. To mi je mnogo drago. Došli smo do kraja tvoje realne priče i mislim da nekako ovih sat vremena je malo kad si ti u pitanju. Već prošlo sat vremena. Tako je. Pričamo o sat vremena i evo odmah da ti kažem, sljedeća sezona ako dođeš u Beograd, kad izađe film na kraju krajeva, ja ću te opet zvati pa da pričamo možda još otvorenije jer verujem da nismo mogli baš sve teme da pređemo ovdje zbog filma koji tek treba da izađe. Tako je, slažem se. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala na pozivu. Hvala vam što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sljedeće subote. Naravno, ostanite uz Kurir televiziju. Do gledanja i lako noć.